Hvala takođe. Bojane, upravo ovo što sam sad snimio, prijateljski pozdrav, korektna utakmica, sportsko ponašanje jednih i drugih, veoma fer i korektno, što znači da ćete se boriti zajedno pa ko bude bolji. Tako je, tako i treba da bude. Sigurno da je provera uspela. Ja sam zadovoljan sa svojim igračima kako se danas odigrali u utakmici, da kažem, i na teškom terenu. Lopta je išla u prvom poluvremenu pogotovo, znači imali smo tu pas igru, imali smo i par izglednih situacija, nismo iskoristili, međutim, kažem ponovo, pre svega fair i korektno, borbena utakmica, dosta se trčalo, što je dosta, tako, dosta se trčalo, što je veoma bitno sad u ovom periodu, ostaje nam još možda 10-12 dana da završimo pripreme i krenemo sa prvenstvom. Imate još jednu proveru i prvenstvo počinje. Tako. Da. Neka je sa srećom. Hvala.